toliko noviteta. Tri pesme, najava koncerta u decembru, nekako je to postalo svake godine taj koncert i veoma se publika raduje tome. Nekada si uželao novih pesama, šta vi kažete? Pa ja sam se uželao novih pesama, a verujem i publika. Ako vi kažete da se uželala publika, onda ja vam verujem. A pre svega sam se ja uželao noviteta i uželao sam se malo i drugačije muzike i mislim da dugujem to i sebi, a i ljudima koji prate sve ono što ja radim sve ove godine. Zbog čega vas nije bilo? Zbog čega je bila ova pauza? Ma nije bila pauza nikakva, ja sam vrlo aktivan. Iz koga sve? Pa ja se ne sjećam da li je bilo prošle godine nekih pesama novih, bilo je moje kafane, tako da nije bilo pauze nikakve, suštinski. Jeste spremljeni za ovaj koncert, evo 13. decembar, najavljujemo Moja kafana, dobrodošli u Moju kafanu. I odakle postoji ideja? Znam da postoji već 5 godina ovaj koncert, zapravo koncert. Da. Pa, što se desilo za moj rođendan? Ja ne slavim rođendane, u decembru sam rođen, 10. decembra, ali ni 18. rođendan svoj nisam slavio, tako da mislim ne pridajem značaje svojim rođendanima neke, nemam pojma. Kod mene nema samoljublja tog tipa, znaš. Pa slavim sve što nije moj rođendan. I onda su mi prijatelji nagovorili da bi bilo lepo bar da napravim koncert neki, žurku neku za svoje rođendan i tako dalje. A da ne bude sad klasičan koncert, već da bude drugačije. I onda sam ja rešio da to bude Moja kafana. Moja kafana je drugačija u svakom smislu. Ljudi koji me okružuju, sa kojima ja se družim i sa kojima imamo naše neke žurke, znaju kako to izgleda i svi su, kako bih rekao, srećni kad ja uzmem mikrofon i zapevam malo i to stvarno onda postane nekako moja žurka, moja kafana, ja diktiram sve. Kada ste prvi put ušli u kafanu? Ja sam počeo da sviram sa 14 godina sa svojim ocem, tako da ja sam od tada u kafani. Što bi se rekli? I gitaru svirao, tako? Jeste, i pevao moj otec također, tako da sam vrlo rano ušao u ove vode i prošao sa njim dosta, a onda nastavio sam da sviram po beogradskim klubovima, još u srednjoj školi, po kafićima, tada nisu bili klubovi ovog tipa, kao što je danas i tako dalje. Nastupali smo svuda po Srbiji, u Crnoj Gori, i tako dalje. I svuda, kada kažu, pošto sam nastupao u određenim gradovima, sam ostavio onako baš jedan dubok trag kao anonimni pevač, počeći od Herceg Novog i čuvenog Pingvina, gde sam svirao, do Čačka, takođe u Excaliburu. I nekako svaki put kada ih neko pitao, kaže, on je počeo odavde, počeo je iz Herceg Novog, počeo je iz Čačka, počeo je, ne znam, odavde iz Beograda, sad menjuju te lokale i tako dalje. A zapravo prvi moj nastup i tamo gde sam ja zapevao je jedan kafić u Zaječaru koji se zove Grof, koji ne postoji odavno. I tu sam ja prvi put pevao zato što pevač nije došao na nastup. Ja sam već tu priču ispričao, tako ljudi znaju to, ako ne znaju mogu da izgooglaju. Zbog toga onda ovaj najava, tačnije uvod u treću pesmu, biće poznat od Zaječara do Zanzibara? Pa ne, ja sam rekao da nisam znao najavu, to je Stefan ubacio sam. Ja sam, onaj kadar koji se vidi u spotu, ja sam tad saznao šta će on reći, nije hteo da mi kaže. Ja sam rekao, kako ćeš ti da najaviš? Gledali smo one stare najave u Americi, kako se to najavljivalo i tako dalje. Uvijek je bio najavljivač za neki band koji nastupa ili izvođača. On kaže, ne, to ćeš pustiti meni, to će biti iznenađenje. I stvarno sam se iznenadio na snimanju, čuš od Zaječara do Zanzibara, kao ZZ, od Z do Z. Tako da, zanimljivo je bilo. Zanimljiv spot, ko je došao na ideju da ste napravi baš ovakav spot? Vi producirate uglavnom većinu vaš spot. Ja, i onda maltretiram Miloša da sprovodi to što sam zamislio. Da li su nekada neki saradnici odbijali saradnju zbog toga što ste možda veliki perfekcionisti? Ne, niko nije. To je, kako bih rekao,
To na kraju postanu slatke muke. Zato što i pojedini ljudi koji rade sa mnom, kada probiju neku zonu komfora, shvate da mogu bolje. I to je dobro. Ne valja kad ja ne volim ljude oko sebe koji me tapšu i kažu super si, odličan si, to je sklanjam odmah. Znači ne volim da mi niko govori da sam super i da sam odličan i da sam najbolji, pogotovo kad radim u poslu, govorim. Znači mora da me kriti, a ja čujem na primjer da nije dobro. Samim tim, taj moj saradnik nije dovoljno dobar, nije level koji treba da budem, mora da me kritikuje da zna bolje od mene. Tako da ja uvijek tražim neke saradnike koji će tražiti dlaku jajetu i terati i mene da budem bolji. I ja njih i to onda tako se dobije bolji rezultat. Ovako kada hvalimo jedni i druge, to ne valja. Napravi neka širina. Ne volite kada vas hvale, ne volite da pravite rođendane. Šta još ne volite? Ne, sad ćeš ne volim. Pa nije, nego jednostavno kažem, od malena u osnovnoj školi sam slavio neki možda 14. rođendan i tako dalje. Pa sam došao ja u Beograd, u srednju muzičku školu, tu ostao i nekako nisam to, stvarno nisam pridavao značaja nikako. Kao ko se seti, seti se, čestita mi i tako dalje. Ali mi taj dan nije bio nešto bitan kao što mi je bilo bitno, nemam pojma, Novo godine ili Božić. Naprimjer, to su mi bitni praznici, da tako kažem. Tako je, svima nama. Posvetili ste svoj život muzici i negdje ste za estradu bili enigma od uvek, za publiku tačnije. Već 20 i koliko godina trajete na sceni. 25 godina, eto, četvrtina veka. I negdje ste enigma svih ovih 25 godina. Da li vas je neko savjetovao da na početku karijere ne pričate puno o privatnom životu, ljubavnom i tako dalje, ili je to vaš odluka? Pa baš naprotiv, ja sam ko otvorena knjiga. Ali ja volim da živim kao sam normalan svijet, tako kažem. Mislim, niti pridem značaja. Nikada se nije pisalo nešto previše o privatnom životu. Pa zato što ja ne pridem značaja, kako bih rekao, svom poslu. Zato što evo, ja se bavim muzikom, vi se bavite novinarstvom, ovo je nekom tata pekar, nekom lekar, nekom apotekar, mislim, koga briga. Svako radi svoj posao i treba da radi najbolje što može i da ne opterećuje druge tim svojim poslom. I to je moja vizura, mislim, i nekako moj karakter, tako bih rekao. Nisam pretenciozan inače u životu i onda takav sam i u poslu. A verujem da mediji traže senzacionalizam i tako sve ono što ne mogu da dobiju od mene. Mislim, kad bi kopali, možda bi našli nešto, nemam pojma. Ali opet je to normalne životne stvari, mislim. Sad kao, ja se gnušno stvarno kad vidim kao neko se od pevača, sad je to bitno, bez što je neko napio i kao polomio ne znam ja šta. Pa mislim, napili su se, ne znam, svi se piju, mislim. Lupam sad, banalizujem, ali sad kao, ne znam, on je prevario ženu, žena prevario njega. Pa dešava se i to, mislim. A mnogo je tih prevara u posljednje vreme nešto? Ne znam, pričaj mi o čemu se radi tu. Ko koga vara, pričaj mi, volim te, ne znam. Ja volim te da sede s onima što znaju, ja ne znam, znaš. Pa volim da mi pričaju. Ne, radi nikad više prevara, nikad više razvoda, nikad više... Pa evo, znamo javno za neke glumce, za neke pevače, pa razlika u godinama, pa ovo... Pa oni su ljudi, šta ćeš? To je to. Kao se mi? Pa mislim, to su sve, to je život. Ja ne znam što sad pravimo, mislim, život jeste senzacija velika, a život je čudo, nevjerovatno i velika naša blagodet i tako dalje, ali sve je to život, sve je to ono što nas definiše, što su naše dnevne stvari, potrebe, nemam pojma. Tako je. Šta kaže vaša porodica za ovaj nov uspeh, za tri pesme, za koncert i da li inače posvećuju vaše koncerte? Da li dolaze deca, žene? Dolaze, naravno, svake godine kada imam velike koncerte u Beogradu. Ranije su klinci sa mnom i putovali kada imam nešto što gdje bi bilo možda zanimljivo da vide malo veliku binu i tako dalje. I to im je zanimljivo, ali dolaze, mislim, kako bih rekao. To je, opet kažem, nema, ja ne pravim famu od svog posla. Ja, oni znaju, kako bih rekao, da ja, da je to moja ljubav, moj život i tako dalje, da sam jako posvećen muzici i svemu ostalom. I moj sin je ranije govorio da se ja razlikujem od, neću, mislim da ne poredim sad koji je pevač bio pomenut. I on je rekao, pa tata, on je biznismen, a ti si umetnik. Tako da oni prave razliku, veliku. I ja stvarno ne mogu da se bavim, kada se bavim muzikom, ja ne mogu da kalkulišem, nisam biznis.
Ne mogu to. Ne mogu da kalkuliš sad kao ova pesma sad, ja sad treba se dodvorim sad širokim narodnim masama. Mislim, pa to je lako, to je jednostavno. To je, ljudi ne razumiju, ja pevam ovu muziku ne zato što je to, su to moje mogućnosti, nego moje stvar mog izbora. To je stvar mog izbora. I moje estetike i onoga kako ja doživljavam da muzika mora da ima neke okvire, ne smije baš prelazi u šund, mislim. A mi smo okruženi šundom. Ja mislim da je sve, ovo sve što se trenutno dešava, mislim ne sve, izvinjavam se opet, da ne budem pogrešno shvaćen, ali dosta stvari je onako, pa ispod svakog muzičkog nivoa. Kako komentarište vam da je ovaj duet narodnjak i trep kada se spoje? Pa ne znam zašto me pitaš, to možda bude jako zanimljivo. Sad konkretno ne znam za koju pesmu me pitaš, a možda... Ceca je snimila duet sa jednim treperom. Rekao sam na početku da me ne pitate ni za jedne nove pesme, nisam slušao ništa. Stvarno, ne želim da se, ono, da me skrene na neku stranu dok radim. Ali, s obzirom da vidim da svi nešto pitaju, mislim, a koga na kraju briga šta ja mislim. Između ostalog, ono... Vi ste pevač od 25 godina, uspešna karijera. Da li bi se snimili pesmu sa nekim treperom, mladim? A što da ne, ali to ja sam snimio još davno, 2013. sa Cvijom. Pesmu za njiših ukojima. To je stvar trenutka. Ja mislim da to ne bi bilo to bez Cvije. I nisam ja neko ko kaže da tu nešto, da tu ne valja ništa. Ja samo govorim da to je, opet, kako bih rekao, muzika ovog vremena, trenda i tako dalje. I to sve ja poštujem izuzetno. Ja samo govorim da treba malo, ne može bude to kao nešto sve banalno. I ta muzika, ono, 2-3 tona, znaš, kao se smenje, mora malo bude raskošnija. A može da bude i trep i elektro i sve može da bude. A opet može da bude muzički potkovano i na više muzičkom nivou. Dobro, da, slažem se s vama. Evo, privodimo razgovor kraju. Kada je reč o ovim biznisima, tačnije o drugoj vrsti biznisa, da li imate neki privatan biznis, da li ste pokrenuli možda, da li ste ulagali možda novac u nešto pored pesama i muzike? Ja ti se izvinjavam, to je moja stvar. Nećete pričati o tome? Pa naravno da ne. Pa dobro, možda zbog toga je ona enigma koju sam malo pre spomenuo za narod. Pa ne, ali zašto? Ja sam muzičar i to je to. To je ono što ljudi treba da znaju o meni i što je bitno za mene. A sad, da li ja se bavim, šta, čime se bavim sa strane, da li imam neke poslove, da li nemam, to je potpuno za javnost nevažno. Na kraju ja nisam državni službenik, pa moram polažem račune narodu. I to je to. Dobro, slažem se sa vama i to ste upravo. Hvala vam puno na ovim izvanom vremenu i družimo se u decembar, 13. decembar, MTS Dvorana. 13. decembar, MTS Dvorana, bit će još koji datum, ali za sada 13. Biće i Niš, biće širom Srbije koncerata i, kao što sam već najavio, i Evropa. Hvala vam puno i drago mi što smo popričali. Hvala.